Da li je okren? Kada zakoračuješ pre okrenu mosta? Da li čovjek mu se sudi? Kad je vas primjetio u očavanju nasmeće. U nas nije očer bio s ovim agrom kao pravo tome. Što da pazi s ovim agrom? Zato što nas je u ulicu odšao. Nemo da preskače u mosta. Vi ste rekli da je ulicu bilo smireno. Nije prvo. Zatvijete nas smjerom naše karijence, znači nije pošto nam zapali. Da je ljubav skutera, ako se preskutili smo ozda, znači nije prvo dalje dobro, da ti izpričava vam prezivati ko će žati. Hvala što je došlo, mi nam je prosite da neće. Ne treba već. Puno radost. Da, možda i da ostane, to završi. Završi, to što je pošao na kruce. Da, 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 Mislim, ti
ti neće ništa ništa pričali. Mislim, ja sam da bilo čovjek što ovaj, kad sam da sam vladao. Šta je nas radiš ovo? On je čutao, snimao je mu... Zdravno duša mi bilo. Nije odgovarao pitanje. Čovjek ću šta uvrati, ali on je odgovorio na to pitanje. Jer ste mi bilo da je na ovaj novinu. Nije običana situacija. Pitanje, zaraz, već je čutao, već je čutao. Vi se kad prekrežete mislim to na rad? Da, mislim. Samo smo stanice i uvedene stanice. Ima se dođe sve kremine, mislim da zove više. Možeš biti? Ne. Biti? Ja nemam jedno koji smatite za potrebno. U zapisni policista koji stoji kaže kretao se iz pravca Šapca ka selu Korema. Ne postoji selo Korema. Postoji selo Korenak i on niste, to je Korenak. Šta vas prešao? Prešao? Ne, bi išao ovako, to što kažem, danas od skora neki 67 vek, izdok smo gledali sa 10 dana, on se nakretno se prekvalo. Pravde sa ovim. Iz Šapca ka selo Korenak. To je uvijek posljedano. Sve je Korenak. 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 Znamo smo tiški ovdje sljedeći onda se dva zaboli. Šta je prema mjesto spojena K, tako je. Pošto je ovdje. Da. Mi treba mi možda prijeti isto pitanje koje smo na ovdje potrebio. I na kom delu mosta treba da je tek? Pa, prije polisednije mosta, presednije mosta. Malo presednije mosta. To je izredni mosta. O liniju ili kriniju? Razvijte. Na kom delu mosta? Na polosrediji, na kraju, na drugu? Malo presredije mosta. Malo presredije mosta. Malo presredije mosta. Malo presredije mosta. Dobro. Dobro. Da li je otim im pokušao da skoči pre nego te vas uočio ili kad je vas uočio? Da li on pre nas pokušavao, da li već? Da li se razmišljao? Ne, ne, to ga sam gdje. Kad se ga pregledamo vas pomijenio, i sam prvo sam imao. Gdje u vas pomijenio? Pa rekao sam mu izjel već, jer sam dao izjel da kad je prešao, da sam dao vrata da se tu pričavali, on u tom trenutku čovjek kada sam bacio telefon. To se nije čuo vratno, hodas. Vrlo, kako je to, što je bilo sada, da ga ne znam se na to pričavali. Da mi je pružao vas? Da mi je pružao vas? Ili kom vas? Sad čekajte malo. Dobro. Policija gdje ćemo ovaj moj krenut je pružao na mosta. Da se baci, ja ne znam da ovo nije. I ja pokušao da se baci. Stavite malo nakon. A sam ne razgovaram da je to. Da mi je pokušao da mi je pružao vas? Pa taj se mi sam jedan morali da... Spustimo, nije pružao otvor nikakva vatra. Nije se nije pružao nikakva vatra. Hvala što ste došli, ali treba potvrde ili nešto? Pa, to pozdrav, sad sam ću smjeri, pa treba će potvrde ako nije pružao.
više sudu Beogradu. Čak
bio je u njenu selu i ja sam kazao da je ne znam odavno, nisam vidio. Ona u tom momentu zove ja i kaže, radno da vidiš kakav sam ti lepa, stavljao sam frizuru danas. I tad je pokazao, ja nisam znao ovako, ja sam to znao iz priče. Sve će najbolje mi kaže, bio je prethodni 4-5 dana kod nje, ovaj je živio tamo, bio kod nju u Bariću, i sve najbolje poželjemo strah, znaš. I dogovorili smo se da, ovaj, da on pređe kod nedelju šabac, kada već je dao rasao zdravka ženi vamo, da pređe ovaj, da živi i čak da sa tom ženskom njegov što je to napravio, pošto ima ta lokačića u Šapcu preko puta škole, da budu njih dvoji da rade tu, da žive zajedno u toj kući. Tako je bio dogovor. I preko nema problema, šta je znam. I ništa, i znači, ove, na posle par dana smo bili njegov unuče rođendan, bili smo tamo kod njegove stare žene i sina i sve, išli smo ovaj, proslavili rođendan, sve najbolje. I ovaj, kad je trebao da i to mi je i mogu da dođe sa mojim kombijom da preselim neke stvari i sve ove u Šabacu. Eko može. I ja kad sam prethodni dan, eko je rašao, je ostalo tako da ovaj, da dolazim do te razlog, da dođe kođe. I ja kad sam došao da odvezem te stvari za Šabacu na kuću, ovaj, on kaže, kad sam ušao vam u malo i nešto zasipo oči, ovaj, pošto loše oči i zasipo je neke tlaki, ajde ja ću biti utrovati to. I on kaže meni, oživio je sve bilo jutro svečko. Što je bilo? Kad je prvi put da izrazim iz kuće, sasvim ne znam što. Jer dogovorio se sa njima da živi i deva sada, zna. I tako je, posle se to desilo, on je zvao mene tada. Zove se i kaže, živio je sve u kući koji jesam. On je spao, što će spavati, tako nešto je musel baš sve to gotovo. On rekao, ne spavao. E, hoćeš biti u kući tu? Rekao, hoće, ovaj, iako, šta je rada, šta je, vidi mama je uzorio nešto, da. Šta je bilo? Pa ništa, ništa. Rekao, šta je stvarno? Pa kaže, ako ne spavaš, ti ti od toga, za tvoji kući, ostavi ti kući od toga i auto, ovaj, što, šta je, gdje su ti? Pa nije lažno, kaže, ukradu sam, da, ne da kažem. To je bilo vredno da je teo 100% da skoči, da nije to da kažem. I raš, šta je, ovaj, dok čega šta? Kaže, ovaj, kako ti je tako samo da znaš. I ja rekao, e, prekida da se veza, ja sam na memor, ja sučio vezu iz ovom milicu. Milica kaže, ovaj, zove taj broj, gdje će preti broj, ja bih nakupo, rekao, nemojte tako, rekao, zovite vi Šabac, čovjek je, ovaj, a onda vam je rekao, posle kaže, tu sam, tako ti je kada nešto kao na mostu, to, u milicu, da. Pa rekao, jesi ljudi, pa kaže, ja šta sam ne ljudi, a što sam to učinio? Šta učinio? Ja preko mislio u ženu stara da je uvijek govori, da je uvijek žena ili nešto da je bilo. Kaže, ako sam to učinio, ja što sam bilo uvijek. I to je to. I onda krilica ova meni javlja, kaže, evo kaže, stili smo vaga, ima to vaga moja, znači to je rekinja. Dobro, meni je poznato. Da je rado vam bio vezi sa Jasminom. Ja sam pokušao odgovarati od te vrede na što mi je pristalo, tako? Nekih oko 10 dana. Prije pripričao godine, kad sam bio sa njim, zavio sam. I još mi je na ovoj domovini, da sam poslala slika. Da vam budi kako ona lepa. Jer je stvarno ono kako je bolo. Dakle, zatim sam radio na video. Na prosto građenje na njegovu vrstu. Kada me je pitao da li je ovu zemlju, pomijem da prenesem mogu je stvari dušati. Inače, da je to mene, on je mene pitao
da li može da dođe da živi u mojoj kući u Šapcu. I pitao da da može da koristi malo prava. Koja su u ovom vlasništvu. Kako bi mi na njom radili. Našem pogledu u narodu mjestu ono je to ponovno pitanje došlo sa pandijem na njegove kuće u Pilarajte i vidio sam tada da mu nije bilo dobro kraće. Pitao sam ga šta mi je. On mi je govorio da to je put tako što tu. Ono, kad se došli komplik, kad je rekao da me loše, a da sam ne uvijek, kaže, joj sine, bilo mi je teško, kaže, ili kuće, šta je bilo je to? Kaže, put put da imali kuće, ono kaže, da je imao. Tako što kuće mi je to teško. Što se tiče kritične rane, ona je zvao i rekao da odem u Šapcu da zatvorim kuću. Zaraz meni je sve to bilo sumnjivo. On je to nije pominjao da je rekao u Bosni. Zaraz da ću ostati. Zaraz da je uđa koji radi to što je radi to. U tom trenutku ja sam pomislio da je ubio svoju ženu za koju živio jako. U tom trenutku ja sam prekidio vezu. Rekao sam mi je govorio što da se radi što. On kaže, ja sad sam rekao njegov luda ako sam to učinio. Čekajte, ali ste vidi, prekidio je razgovor telefonski. Pa se pasno, rećemo, rekao sam neko, ovaj, Rado, ne gubi mi se veza, a ja sam recimo da bi zvao miliciju da... Da se gubi veza. Kako bi zvao miliciju da zvao? Čuvarnicu. Sve drugo. U Vladimirce. Miliciju je Vladimirce, ne? Miliciju. Vladimirce, a sa drugo to je ono. Na most. Zato što to je toto i sudjeća. Zato se da ponovno pitao. Što je? Ono me je pitao mi to za koga. Mislim da sam prekinut stvarno da je jednog za naređa. Što je vremen zaraz nakon što mi je ponovno. Ali mi je govorio jače da sam mu. Kako sam to uvratio. Ako sam to uvratio. Zvodite, to su pitanje. Čudje, kada smo
tu, kaže, sređivao moje dvorište, da preciziram, pošto on ima dvorište u selu, a ima u Šapcu. Da, ovo, ok. Sređivao moje dvorište u Šapcu. U Šapcu. Ne, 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 tamo, ok. Ali, više, koliko vi dugo znate za tu njihovu ulicu? Premci. Ne se pa ne, ja sam čuo pre par mjeseci, još pre, ja sam čuo da ima izgledao kome se radi šta kako je, znaš, to mi pričao. Tako da, ja sam razumio da je neka iz Draginja. I sad vidiš ona iz Sivaja u Draginju, da te sad je odtud tamo kako. Jeste vi u dobrim odnosima se radovali mi posle tog saznanja? Da, da, da. Da li vam se Radovan poveravao bilo šta u vezi sa te njihovom mrežom? O nekakvim njihovim sukobima ili nesukobima ili... Ništa, ništa. Baš kaže da je nevjerojatno, pa kad je, kaže ti, i ostao se lijepo s ovom ženom, a toliko je bio uporan da ide sa njom, to je nevjerojatno, kažem. Zato sam i žena je dozvolila, a i ja, recimo, dozvolili smo da drži lokale bez plata, sve preko ne žive, zrade, da je tako, ne može drugačije da se odradio. Dobro, dame se, prema što smo ovo predstavili gledati, ja sam samo u potrebu da podržaj. Gledas da je ona iz Draginja, a da su mnogo se to radi. Ne, ispilo je auta do Draginja, tako, ali ja sam onda rekao da je Draginja, nije rekao... Da je ona iz Draginja, da je ispilo je auta da su mnogo u Draginja. Koji za učin? Da ona iz Draginja, da su mnogo u Draginja. I bilo udata, da bi tako pružao, da bi šera se... Bilo udata čak. Nisam znao kome se radio. A Radovan je bilo vrlo uporan. Da budu gledali sa njim gledali. Čak smo u njegove žene i ja dozvoli da bespod žive u kući u Šapcu i da koji se bespod žive. Nekova sestra. Je sestra? Sestra? Radovanova sestra je njegova žena. Ama je to njegova kuća. Dobro. Moja sestra i ja. Moja sestra i ja. Moja sestra i ja. Moja sestra. Ne, Radovanova sestra. Čije se te Radovan? Radovan se tako, ta žena se pomoća. Radovan se s te ime. To je njihova zajednička kuća. Evo, on priče da budu za ovdje i sve ljubo budu da se pravi. Znači ono da je oni zavljeni da pomoći. Iko, jeste li dati odgovornalo, da li ste čuli nekada za nekakve njihove sukove, za razilaženje, za nečekanje jedne strane? Nikad, nikad, kak i karim, to je toliko bi ukora da ne mogu, mislim, da mu kaže što dugo, znači ne bi bilo prijatno, znači baš je rešio kao da se rodio strane. To je znao što da je bilo nekih mesta. Između pravda i državne zaraze. On je bio vrlo uporan. Da bude se njom nadal. Šta ti nam nešto kaže? Da se raspođe od njom zaraz, on bi bio ovaj. Zdravije možda nije na onom sve dok reče da je jedan bio prisutan kada nam poslovao sliku. Svoji je rekao, vidi kako sam ti rekao, ne znam da li se gledo slušao, da ima novu frizuru. Da, da, da. Sedam desetak dana pred obicu da je rekao. Sad ne znam to kako sam to prije, da ovo možda se nikako zapisati. Ne, možda što je. Sada je rekao, imam će ti skazao sve, dobro, kako, mene svaki uvijek. Dobro, zašto ti, stavit ćete primjer kada završem sa pitanjima. Stavit ćete primjer, ja bi ne ti. Ne, pa prvo vidite, kužilo što je da je obim, dobro. Ajde se vam. Je li bilo poznato da je živ koji je radio pokrenuo za pravdu u Karnicu? Sa sve se žena, da? Pa ne, on je sa dogovorom sve žene i sve
on je sve prepisao na njih i šta je znam, kaže, ovaj, znači ako bude trebalo nekad, pošto se vaše jasno naći, kaže, sivi to, kaže, dođi i javite mi, ja ću vam i dati i šta treba i doći da sećem drva, da pomogne, znači samo ne možda živim u taj dan, znači gdje je malo, da ne mogu. Su svojim imam, prema porodicu. Govorim mi je, da će s ovom znači, da će s ovom treba da pomoći. Ali je znači što pokrenuo razlog. Je neče treba razlog. Zato su mi to doli kuću, znači kad već rešio je on, znači da on je pokrenuo postupak razlog za zakon. A ste vi bili znači razlog? A nema šta ovako, šta znam. Ja sam na jednu stranu na drugu, znači nismo se spadili nikada ništa. Ja sam nikad nisam spadio s njim. Ja vam sam povjerao, kako mi se povjerao to za te ljubavne stvari i još neke lične? Pa ne, da, to mi je pričao, znači nismo nikad toliko da, da ovaj, baš pričamo gluposti, znači. To je to dalje. Dobro, rado da ja sam bliski. I on radi na njegu, radi na njegu. Ne toliko da pričamo neke budući o ženama, tako. Evo, oznamo da je pozemljivo neki novac gdje smije. Šta ne? Da je pozemljivo neki novac gdje smije. Ne. I od jezbi ljudi nema u ženu problema. Ne. Nije li to što to? Da je rado pozemljivo novac gdje smije. Ako bi pa bio učio bi od nas, bi dobro. Mene sad ne bi da je bio. U novčinu ti ne bi da je. On bi uzal ovo što da. A da vas pitate se, ono nešto opširnije on priča, gde oni treba da žive, da li treba da idu u neko od vas, nego neko drugo mesto, da li su imali neke druge životne plane, ne, prvo je kao ona napraća da prije vamo. Pričao mi je, ona me nabraćala da idu u Nemačku da rade. Ja sam rekao, rado kako hoće, ja sam u 72. godini u Austriji. Znači, nemoj vidit ćeš, ako već nešto misliš, nemoj davati otkaz. Rekao, idi par meseci, vidit ćeš, vraćaj se, nije tamo tako lepo. Ona me nabraća kao da idu u Nemačku da rade. Dobro, Jasmine, ne govaramo o razlogu, ne? A nije mi ono nekala papire, ona na čovjek je. Dobro, da ste idu. Da rade u Nemačku. Zarec? Na dobro je nula, srednje papire, da vam kažem. Ja sam zarec. Pošto sam vas za 4 godine Austrije, zarec. Dao vas sam. Da ovdje ne da je otkaz. Zarec da sačuva radno mesto. I da u znamo se nije tako sve ako može priče. Da, ne mogu nije šanse. I tu je znao o to, a on ne bi što radi. A da spite da odgovorim, jer imate neka saznanja o radovanju, o radovanovim planovima da se s njim živi na nekom drugom mjestu u Srbiji, osim vaše kući? A ovo tu znamo, nismo to prije o tome pričali, da ćemo to više na to. Što ima i ovo pravi, to je besplatno što mi nema saznanja o tome, ne radimo se s njim. U nekom drugom mjestu su li, osim na ovu šastu primjeru. A koliko ste pričali sa njim prekladom, koliko je kratko razgovor? Kratko je to, nije to, još sam kaže, ide, kaže, ako ne spavati, kaže, ti za sada doktor na kuća i auto otvorno i kaže, ima nešto malo para, podaj da nije u tišku, sin. Znam, da, ja sam rekao takav, da bi ga zadržalo, rekao, rado, ali zove prvo Danila, to sina. Ovo je, kaže njemu, on kaže, da zove ženu, da kaže da je boli, šta je znam, pa u lotu znam, kako je, da je telefonski razgovar. I što bi radovan je mene, nije trebalo ništa drugo da je. Nije trebalo ništa drugo da je. I on kaže, da je, on je rekao, dobro, da je kući u šapu. Što bi joj bilo nekog novca da je dano na vrijeme, gledali smo na njegovu želju.
Ti si sad je ovdje da dam njegovom sitnom djelu koji je znao da je uvijek zadnji prenesete vode, tačka. Ja sam njegov dogovarao kako bi igrao do kraja. Rekao sam da uđi i stoji na mila, taj dugovačan. No taj zanimao mi bolest, a nije nekada potrećeno. Uđi, da bi zgovorio sam u novom zovem djelu. A ne ja. Znaš što mi je odgovorio? Da je isti bolest. Onda tu vestio nešto šta se desi, to šta malo hoće dogoditi, da se vidi sve to sami zaključio. Ne, to sam ja zaključio sam, kada je to se rekao, kada je tu sam na mostu, kako je rekao, tako nekako, ja sam mislim da nije nešto napravio od ove žene stare, rekao je si lud, pa kaže, ja sam sam nego lud ako sam to napravio, znači nije bio siguran da je to znao, ne znam kako sam to napravio. Ne, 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 da je jasno da nešto nije uredno. Mislim da je nešto stavno želimo. Ovo ste ovdje prije zrekli da je jaška da sam ovdje. Ali ono je da hoće da se ubije. Ne, čekaj, da sam da nekako i dugo da kare gdje, ne, mi da pričamo, neće to poslije prekriti, kaže, kako je rekao, izrazio se, ma kak' je gotovo je, tako nešto, gotovo je. Dobro, da se... Da, tako, kaže, kak' je gotovo je, znaš. Kada sam nekako izrazio mi slučalo, gdje se ovo nalazi, da on je rekao, ma kak' je gotovo je. Evo, mi jasno šta je bolo, ne ste li pitali? Pa nije ništa, ja sam shvatio onda da je to, ali u tom momentu ja sam miliciju, to je, znaš da ja... A šta se shvatio, ja ću sve da vam reći, ja sam shvatio da je to, šta se shvatio? Znači, gotovo je, znači, će skoči s mosta da se ubije. Znači, ja sam shvatio da je to gotovo. A vam on rekao to neko vratko, da se ti zaključio da se desi to? Ne, znači nisam, ja sam mislio nešto ovako i ovo mislio da mi je sigurno da kaže ako sam to učinio. Dobro, ja nisam znao. Šta je na to da radi? Da li on mi je samo rekao ako sam to učinio? A jeste vi to povezivali sa Rasmini? Molim? Jeste vi to povezivali sa pokojom Rasmini? Neće mi. Da li ste vi to povezivali sa pokojnim Jasminom? Ne, ako... Kako da vam on kaže, on je samo rekao ako su to učinili. Da, da. I te se ja patam, i ste povezali to da je spoda se Jasminom nešto zdravio. Da, odredo sam rekao da je nešto bilo. Prvo sam mislio da nisam ženom, a znači prvo sam sve vidjela nešto. A prva komisla je bila da nešto nije, da je bilo u redu sa ženima, znate li i sve je zbilo. A nije mi ništa rekao, niste. A još sam jedan dva pitanja. Iz nekog razloga sa Radom, da li vidite saznanje da se on družio sa Jasminim prijateljicama, kolegnicama, kako već hoćete, gdje Jasmine radila? Je li rekao nešto bliže na Jasmini možete? Nije ništa to rastu. Ja nemam nikakvih bližih saznanja. Nikom je to radno rekao. Svijem se je s njima družila. I sve tudi radio. Na moji. Zna li kako se zove u to vreme kada mi ovu priču doći da napusti ženu i sve to? Nisam znao, znao sam samo neka ženska. Tako je. Ja sam znao samo da postoji neka ženska. Hvala.
sad da ste imali telefonski razgovor sa radom. Gdje ste se vi nalazi? U Krmiću, Šarcu, da vam sam stvari? U Krmiću. U Krmiću. Da, da sam razgovarao sa... Zato sam pravo Lavnića. Ja sam bio... U Krmiću. I zato sam zvao policiju u Krmiću. U Krmiću. Gdje sam rekao? Ja vam dva lokala koje ja ste obećani Radomanu i njegovoj ljubavnici, da li su u sklopu vaše kuće u Šarcu? Šta? Stavamo tamo. Da, ti se do tvari, ja govorim, ima kašnjera, sve ima izvorišta, ima s prazora. Dobro. Da, do lokale, gdje su Radomanu da s njima trebali da rade, ne mogu se prezirati. Moja kuća na tom svetu se nalazi da se ne... Ne, ja sam ne rade, on počeo da stanujete odmah. I zemlji dva lokala, a to je sad pravno na čisto tome i tu koristi i to sve da se uvijek da se ne rade. Maša, a šta je stan? Šta to je stan, ne? Prač. A na spravku da je stan. I u gasenjeri se ne treba da bude rado. Da, to je počeo već par dana i stanovo i... A u toj gasenjeri je... Rado vam ne stanovo. Da li sad vas sami, taj Gornji Sprat i Donji, imaju različite ulaze, različite ključeve ili... Da, ima, ima. Bravo. Svi stanu bi bilo, ima i sako i posebe, sve da. Dobro, ne su da mnogo posebe. Ja bi sam to zapravio. Ajde, daj mi slovo. E, sad dobro. Da li je radimo njim ključeve od ova stana, još prate i od prizemlje, ili samo od prizemlje? On je imao sve ključe, to na prizemlji svi ključe stvari od lokala i od onda sve bilo. Da, da li to ih imao. Sve. Dobro, ne, sad zelo pitanje. Ja sam pošao na magistru Sašu Knježevića. Možete, ja ga pozvaću magistru Sašu Knježevića, koji u analizi 20 stanica nalazi. Mislim, na Sašu Krstića? Molim? Na Sašu Krstića mislite? Da, da. Djetra Krstića. Da, da, koji u bazu samtima nalazi, da je razgovor između vas i Radovana. Čaj je sat i 18 minuta. Pa to ustoji u analizi bazu. Nije tačno. Ono, mislim da... Dobro, nije tačno da je Radovana između mene i Radovana čaj je. Jedan čak je sam minuta. Jednom sad, još sad mislim da ću. Da. A jeste vi sad nakon dušno gospodine? Molim. Vi tu? Da. Ostate se da je... ...gospodine nakon dušno gospodine. Kuna ti šterte? Predstavljaj policu vašu. Ima više moć, kako ja. Nemam drugog posla, osim ovog da to bi bio rad. A
da vam kažem, da li ti se kako se koji da mi gledajte da to čaje mi? Mogu to biti neki ljubi. To bi ne rekao djelo bilo posto. Najmizije to je. To je hvala. Kemo je mi? Kemo je najbolji mi šarpe? Taj posto koji je bio radno, što me najboljši. Kemo je mi? Što je to blizu ili ne i nikad kuće? Kemo je mi? Znam je mi koje su? Ne znam je zosim ovog mosta koji je najbolji želji. Ja znam to tako to je znam. I kako dobite da to vidite? Na kraju. Kako dobro prizvijete? Da. Kako dobro prizvijete? Izjašnjavao se tome da je telefon. Izjašnjavao se tome da je dobro preko telefona dovolio za to pitanje. Znači, jer uključio sam, zvao sam na kućni telefon u miliciju koji ima na ovdje za svoj miliciju. To je, jesu, policija uvijek je prezvao se rezerve da zove šar. Kako su na kraju dobro rješavao se policiju? Ja mislim da bi dobro imali i to u mene kada, evo, uhvatiš ti vrano što treba. A, da mi? Ja mislim da bi čao. Čao što policija. Rečina policija. I zvane obavestila da se uhvatila da je rada na nas. Ja ne. Bitno je ono što je bilo čisto svjedoka, kao direktor za interesovanom, jer je protiv rekt stanim stičima i ovom idem se izgrižnja štima. Tu mu se kada trenutno niste svjedoka da se radi o licu za zainteresovanom. Zavrza je jedan visko suprotno stanje u pustinu. Suprotno. Spisimo zbog čovića vodim treću prijeću. Što mi su prijeću? Nije prijeću. Nije prijeću. Samo jedno pojašnjenje. Kada je rado, kada je sve dok malo te priču, da vam rado vreće da ima nešto para, daj, da nije, da nije sin Danila. A kaže svedok, a ja sam mu rekao, zove ti Danila. I to me je svedok objasnio, zašto mu je to rekao da zove Danila? Da je Danila bolestan. Oni? Da je Danila bolestan. Ne, rekao je, da mu je rekao i zbog čega je baš rekao da on zove Danila. Neću da se uvjerišem, izjasnio se nego je glifite. Jer mi smo da ja se uvjerišem. Je li on Radovan rekao zašto da vi zovete njegovu sinu? Ne, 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 zašto je on rekao Radovan da zove Radovan direktno svog sina. Živko, da bi uvlačili gdje to milica, da bi to milica, ali to bi trebalo da stigne do nosa, da stigne milica do nosa. Nije ušao, ušao je sve, samo nije ovo David dobio u vremenu da milica stigne. Ja sam na sve načine. Sudite se, sudite se, posto tačno. Ja sam na sve načine. Ne, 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 odugovlačio razgovor. Sa Radovanom. Kako bi Milicija stigla. I zato sam direktno na ovom razgovoru. Ja. E, možete sam jedno pitanje, za nas jedno pitanje. Ovo je Sredo Pilić Radovan, za njegovu adresu. Molim? Za Sredo Pilić Radovan na adresu, jeste da našli možda? A nisam, ne počet da to pilaći, da vam kažem. Malo prije je Sredo tako ovdje, ja sam kada ovdje reo se neko. Malo prije je Sredo rekao, ja sam prekino u vezu, iako je signal mi je dobro rekao, sam mi čuje se loš signal. Da. U čemu je onda u drugovačinu vezu? Pa to li sam pošto? Da se samo miliciju vratim cijelu među vremenu, da vam prava ne čuje. Da to je miliciju sam dao da vam vremenu. Ure, ure. Jer kako je učut da je to je miliciju vam bilo? Ure, ure. E, to ti treba. Da li bi bio ljubav za gospodina na karpe, na koji broj telefona razvan je vas od sva? Za koji broj da se zva? Ne, ne, on je dobro vraća, je dobro sa svogu. A koji je vraća, koji je telefona? Na koji broj telefona? Na kojim broj telefona se poznao? Na taj... Na koji? Na fiksni ili mobil, 061.
da se saslušaju osnovne